Da, eto, uživali smo u Stingu i, kako on kaže u spotu, English man in New York, a mi možemo malo da se našalimo pa da kažemo French man kod nas u studiju. Francuski institut u Novom Sadu omiljena je adresa svim ljubiteljima francuskog jezika, književnosti, umetnosti i kulture. Na koji način su tamo organizovane radionice za decu? Kad je pravo vreme da počnemo da učimo francuski i šta nas sve u narednim aprilskim danima, ali i u maju, očekuje u Francuskom institutu? Reći će nam naš gost Vladimir Marinković, upravo iz Francuskog instituta u Novom Sadu. Vladimire, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Dobro jutro. Hvala na poziv. Hvala vama što ste izdvojili vreme. Da, radujemo se uvek kada ste sa nama i kada delite informacije koje su korisne što mladima, ali i starijima koji su ljubitelji francuske kulture. Ima ih mnogo u Novom Sadu. To pokazuju i njihovi dolasci i na časove francuskog i na sva dešavanja koja organizujete. Pa jeste, da, hvala vam. Da, mi zaista volimo da dolazimo kod vas u emisiju ovde. Generalno na Radio Televiziju Vojvodine, koju se zaista zahvaljujem zato što prati šta Francuski institut u Novom Sadu radi. Jeste, da, imamo za Novi Sad, ja bih rekao, dosta polaznika koji uče francuski jezik, pogotovo dece. Malo manje imamo odraslih, nažalost, poslednje vreme zbog COVID-a. Međutim, nadamo se da će se to promeniti i sada kako se situacija malo stabilizuje. Nadamo se da će se stabilizovati, tako da ćemo imati, da ćemo se vratiti na onaj stari broj. Ali i zadovoljni smo naravno kako se programi Francuskog instituta prate u Novom Sadu, koliko ima publike, imamo jako dobre partnere sa kojima sarađujemo, tako da eto, u principu smo zadovoljni, naravno uvek može bolje. Pre nego što počnemo da se bavimo tim programima koje organizujete, hajde malo da se podsetimo koliko je našoj kulturi bliska francuska kultura. Pa bliska je poprilično. Između Francuske i Srbije su postojali u prošlosti, naročito početkom 20. veka i sredinom 20. veka, odnosi politički, pa i kulturni samim tim su bili na jako visokom nivou, dakle, za vreme Prvog svetskog rata i posle Prvog svetskog rata. To je recimo negde, recimo da je to bio zaista vrhunac odnosa između Francuske i Srbije, koji su malo zahladnili posle završetka Drugog svetskog rata i naravno dešavanjima 90-ih. Međutim, čak i posle završetka Drugog svetskog rata i tih 90-ih godina i dešavanja koje su bila ovde na prostorima bivše Jugoslavije, uvek je postojala kulturna razmena, uvek su postojali umetnici koji su živjeli i stvarali u Francuskoj, koji su bili sa ovih prostora, koji su tamo isto pronosili nekako glas Srbije i koji su ovde promovisali isto francusku umetnost, naravno i Francuska koja nikad nije zatvarala ni svoj institut, to je naš institut, Francuski institut je otvoren posle Drugog svetskog rata. Mi smo nedavno proslavili 70 godina postojanja prošle godine Francuskog instituta u Srbiji. Tako da, jedino je kratko vreme bio zatvoren za vreme bombardovanja 99. ali je bio i prvi strani kulturni institut koji se otvorio posle završetka bombardovanja i Jacques Chirac, tadašnji predsednik Republike Francuske, bio prvi strani državnik koji je posetio bio tadašnju Jugoslaviju. Tako da i to je neki dokaz koliko je Francuskoj stalo i koliko Francuska neguje odnose sa Srbijom. Kulture, što se tiče samih kultura, one su poprilično bliske. To su dva nekako slična temperamenta, ako govorimo ovako o narodu. I ono što sam već spomenuo, da je bilo puno umetnika iz Srbije koji su se u Francuskoj školovali, koji su tamo radili, živjeli, stvarali. Mi smo tome posvetili dve sezone serijala koji se zove Inspirisani Francuskoj, će uskoro biti emitovan i na Radio Televiziji Vojvodine. Epizode koje govore o delima srpskih umetnika koji se nalaze u kolekcijama srpskih muzeja, od toga tri muzeja iz Novog Sada, Galerije Matice Srpske, spomenika Pavla Beljanskog i Rajko Mamuzić i Narodnog muzeja u Beogradu. Tako da je to neki, eto, naš doprinos tome da nastavimo, da pokažemo da su postojale veze u prošlosti i da naravno i dan danas postoje. Kulturna saradnja je, kažem, uvek postojala, protok umetnika je uvek bio. Tako da, pa i humanitaraca? Apsolutno, da, i humanitaraca i drugih, ali i čak i na političkom planu sada su odnosi
idu uzlaznom linijom od posete predsednika Makrona 2019. godine Srbiji. Tako da, evo, on je izabran ponovo u nedelju na još 4 godine mandata, tako da, još na novi mandat, tako da ti odnosi će nastaviti da idu uzlaznom linijom, nadam se. Da, duga tradicija u Novom Sadu Francuskog instituta, 71. eto godina u junu, a kada pričamo o prihvatanju tih nekih naizgled razlika u kulturi, koliko ih prihvatamo, koliko negde posetamo Francuskom institutu, mi to sve negujemo i evo da kažemo i za dečicu, kada je pravo vreme da oni startuju sa učenjem jezika? Pa mi organizujemo časove za decu, konkretno od 4 godine već. Mi smo imali čak i polaznike koji su imali 3,5, eto to je možda malo rano, ali od 4 godine deca već počinju da uče francuski jezik. Postoji ta neka predrasuda da je francuski jezik jako težak, komplikovan, pošto nema nikakve veze sa srpskim jezikom, kao i mnogi drugi, ali ima ta neka, eto, neka predrasuda koju vidimo čak i kod nekih naših đaka, kod njihovih roditelja, pa to je jako teško, to je vrlo komplikovano, težak je jezik, teško ga naučiti, kao i svaki drugi jezik. Mi smo strani jezik, mi smo tu da pomognemo da se francuski jezik što bolje i što lepše i što je lakše nauči, i naši profesori koji su zaista specijalizovani za rad sa decom i rade po francuskim metodama, se radi koje metodama Francuskog instituta, tako da gledamo kako se pređe prag našeg instituta, počinje se govori francuski jezik. I mi navikavamo naše đake, to je nekako i najbolji u stvari način da što pre usvojite i sam jezik i akcenat, da imate pravilan akcenat. Tako da eto, kako se uđe u Francuski institut, tako se kreće da se priča na francuskom jeziku i čitava komunikacija se posle odvija na francuskom. Sad, nekad sa manje više uspeha, ali uglavnom, to vidimo da na primjer, mlađi vole, da. Oni kad uđu kao da slušaju neki drugi svet, jednostavno, odjednom počnu da pričaju na francuskom i sad tu su, kao da su negde u inostranstvu i to je zaista što. Pa deca se lakše prilagođavaju nekim novim okolnostima. Pa i prilagođavaju se, jeste, lakše se prilagode i sa profesorkama pričaju na francuskom, onda im pobegne neka reč na srpskom, pa onda ja, pogrešio sam, pa aha. Ali to je jako sve simpatično. Pa da, i to je vrlo sve slatko i simpatično i mi zaista uživamo u radu sa njima i sa odraslima, naravno. Da, eto, na francuskom ono što ja znam, to je da kažem Je m'appelle Teodora. Jesam li dobro? Dovoljno da budete mi da. Da, izgovorila. Nešto osnovno. Sam trebalo biti Teodora. Teodora. I dovoljno je bolje da je to. Poradit ću želiš na akcentu. E sad, ono što je interesantno jeste da je za večeras u 18 časova najavljena i frankofona online pričaonica. Da li je ostalo još mesta i koji nivo znanja jezika je potrebno? Ima mesta, to dešava se online još uvek. Mi ćemo verovatno od sledećeg meseca tu pričaonicu raditi kod nas u institutu ili u nekom partnerskom prostoru, ali bitno je napomenuti da se taj ciklus francuskih pričaonica organizuju saradnje sa EU Infopointom Novi Sad, sa kojim takođe imamo saradnju na projektu koji se zove Mašta priče priče, i sa glumcem Ivanom Jevtovićem organizujemo pričanje priča za decu evropskih autora, isto svakog meseca redovno. Večeras ćemo govoriti o kulturnom nasleđu Francuske i nivo koje je potrebno imati minimalni da biste učestvovali u toj radionici je B1. Poznavanje francuskog jezika. Da, konverzacija bila uspešna. Sve se odvija na francuskom, tako da, doduše, naša koleginica Vanja Manić-Matić, koja vodi tu pričonicu, uvek može da pripomogne na srpskom ako bude potrebno, ali uglavnom sve se dešava na francuskom. Jeste, da. To je dakle večeras. Tako je, da. To je dakle večeras od 18 časova online. 30. aprila imamo i predstavu u okviru programa Evropske predstavnice kulture. To je predstave Ecoute Expansion, pozorišno-akrobatsko-cirkuske trupe, to je savremeni cirkus u pitanju, Kitsu Dubois, koreografkina Kitsu Dubois, koja će biti tu i da razgovara sa publikom. Posle predstave biće 2 izvođenja, jedno u 17.30 i u 20.30 u zgradi NISA. I posle, u maju mesecu... Očekuje niz brojnih dešavanja. Brojne dešavanja, tako je. Maj je nekako uvek tradicionalno rezervisan za Molijerove dane. To je tradicionalna književna manifestacija koju organizuje, književni susreti koji organizuje Francuski institut. I ove godine ćemo, eto, posle godinu i po dana pauze, imati 3
francuska autora, tri francuska pisca koji će doći u Novi Sad i koji će se susretati sa publikom. Prvo 9. u okviru Festivala Evrope Emanuel Ruben, koji je napisao knjigu Uz Dunav, koja je prevedena i na srpski jezik i objavljena od strane Akademske knjige. On će biti prisutan na našem štandu ispred gradske kuće. Onda 10. će u Svilari imati prezentaciju iste knjige u 18 časova. I 11. ćemo imati susret sa Jeromom Ferrarijem, koji je korzikanski pisac koji prevodi sa francuskog na korzikanski jezik. I to je nešto što je jako interesantno što ću spomenuti. U Boulevard Buksu, dakle on u 18 časova, u 17 časova će biti opet Emanuel Ruben. I 19. maja imamo predstavljanje knjige autora pisca Franka Bvisa, koji se Ničije žene sin. Tako da, kod nas, nadamo se, u novom institutu u kreativnom distriktu. A želim samo da kažem da će 9. maja u okviru Festivala Evrope sa nama biti gradonačelnik grada Bastija, glavnog grada Korzike, i predstavnici grada Korzike, koji je kandidat za Evropsku predstavnicu kulture 2028. Zašto je Korzika bitna za Srbiju? Za vreme Prvog svetskog rata koji smo spominjali, korzikanske porodice su prihvatile više porodica iz Srbije i decu njihovu koje su došle posle prelaska preko Albanije 1915. godine, koje su brodovima francuskim došle na Korziku i tamo je ostalo dosta Srba koji su nastavili tamo da žive srpskih porodica. To je nešto što je jako interesantno. Tako postoji jaka veza između Korzike, korzikanskog tog naroda i Srba. Tako da će gradonačelnik Bastije biti ovde isto i to će biti prilika da se, naravno, oni upoznaju sa tim kako je Novi Sad organizovao kulturnu predstavnicu Evrope 2022. Koje su sve instalacije, kulturne institucije otvorene, izgrađene i tako dalje. I jednostavno da se inspirišu kroz raznorazne susrete sa akterima kulturnog života Novog Sada i pojačaju svoju kandidaturu koju se nadamo da će dobiti kulturnu predstavnicu 28. Tako da, biće nam, eto, imat ćemo taj mali korzikanski dan, festival, da ga tako nazovemo. 9. maja. I u junu nas očekuje i proslava 71. rođendana Francuskog instituta u Srbiji. Hajde još neke detalje da kažemo. Pa da, imat ćemo proslavu, dan muzike ćemo slaviti 21. to je 22. juna, pošto 21. ćemo imati u Beogradu, 22. u Novom Sadu. I to će biti prilika da predstavimo Novosađanima naše nove prostorije u kreativnom distriktu. Da, navikli su na sam centar grada, na Nikole Pašića, a od tad zapravo se Francuski institut seli. Selimo se polovinom kraja maja, polovinom juna, da. Pa, da. Da. Na neki način, novi početak, naravno, lepe prostorije. Jedan novi početak u kreativnom distriktu, gde ćemo biti pored Studentskog kulturnog centra Fabrika, gde će biti fondacija Novi Sad 2022, verovatno i drugi ateljeji, umetnički i tako dalje i tako dalje. To zaista sad sve lepše i lepše izgleda. Kultura i umetnost na jednom mestu. Na jednom mestu, da, i to je ono, tako je zamišljeno. Da, mladi kultura i da taj kvart ponovo zaživi, to jest oživi. Vladimire, hvala vam najlepše. Hvala vam još jednom na pozivu. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Dakle, Vladimir Marinković iz Francuskog instituta. Eto, čuli ste šta vas sve očekujete. Ukoliko ste ljubitelj francuske kulture, uživat ćete i tokom maja meseca u Novom Sadu.